odgovorit ću na to samo jedna, onako prosto da se zna zašto smo dali preporuke i zašto očekujemo da u nekom trenutku te preporuke treba da budu obavezne za sve. Kad kažem za sve, mislim pre svega na državne ustanove, privredu, javne preduzeće, javne ustanove i naravno domaćinstva. Dakle, mi smo u avgustu mesecu dnevno davali 3 miliona evra za uvoz električne energije. Negde za 7.000 megavat časova, dakle, potrošili smo 94 miliona evra. Na to dodajte uvoz uglja, znači to je negde oko 100 miliona evra. Dakle, to je avgust mesec. U januar ove godine smo dali 150 miliona evra za uvoz električne energije. Dakle, ako mi sad treba dođemo u situaciju da nam možda već u decembru damo pola milijarde evra za uvoz električne energije, onda nema dileme da je neophodno da štedimo. Dakle, to je prvi razlog. Drugo, imamo dve vrste mera. Jedno su stimulativne mere, a drugo su samo mere štednje. Stimulativne mere, mi smo se opredelili za drugačiji način. Mi se nismo opredelili za to da kažnjavamo potrošače. Vi imate u mnogim zemljama Evrope, imate Francusku recimo, gde se kažnjavaju potrošači koji ne poštuju mere štednje. Recimo, imate tamo, ako su otvorena vrata i radi klima, kazna je 700 evra, na primjer, i tako dalje. Dakle, mi smo se opredelili drugačije, da vidimo koji su to potrošači, koji su to kupci koji praktično troše manje električne energije sada nego u istom mesecu prošle godine, i da vidimo sa Elektroprivredom Srbije i sa finansijama kako možemo da ih stimulišemo da imaju niži račun. Zato što mislimo je to jedini način kod nas koji može da pomogne, s jedne strane. S druge strane, mere štednje koje smo dali su obaveza posebno preduzeća. Dakle, veliki su troškovi električne energije u toplanama, u vodovodima, u Elektroprivredi Srbije. Veliki su gubici u EPS-u i EDS-u. Dakle, njihova je obaveza i dobili su pismo juče da u roku od 5 dana daju svoje planove gde će tačno štediti električnu energiju i da se onda to poštuje. Kontrola će biti tako određena što će biti određeni ljudi koji će se time baviti u svakom preduzeću. Dakle, to isto imate i u zemljama Evrope, tačno su određeni ljudi u svakom preduzeću koji bukvalno idu od pogona do pogona, od sektora do sektora i kontrolišu da li se to zaista radi ili neko nešto uključi i tako dalje. I naše su procene, dakle, realne. Nismo išli previše, ni populistički, ni po tome da možemo ne znam koliko da uštedimo, ali naša procena jeste da može oko 15% električne energije da se uštedi. I mislim da ukoliko ove mere u nekom narednom periodu postanu i obavezne, mislim da će svima biti potpuno... To su male stvari koje mi treba da uradimo. Mi smo, recimo, juče, dakle, uvezli 5,3% našeg konzuma, naše potrošnje. Dali smo 2,3 miliona evra za to. Dakle, cena po kojoj smo platili struju juče je bila 530 evra po megavat času. Dakle, nema više dileme. Dakle, mora da se štedi. Hajde sada pokušamo svi zajednički da u tome učestvujemo i da iz ovoga izađemo sa što manje novca koje ćemo dati. Dakle, procene po ovim cenama govore nam da do kraja marta meseca više mi ne pričamo o 2,5 milijarde koje treba da se daju. Mi sad pričamo mnogo više milijardi evra koje bi trebali da platimo za struju koju nećemo imati dovoljno.